Oko 200 radnika vodovoda i kanalizacije blokirali su ulicu Žarka Zrenjanina sa osnovnim zahtevom da se ne smeni direktor ovog preduzeća, Branko Bjelajac. Oni su se okupili uoči početka konstitutivne sednice ispred Skupštine grada Novog Sada. Radnici smatraju da će direktor biti smenjen ukoliko prema najavama bude konstituisana gradska vlast koju bi činili Demokratska stranka, Demokratska stranka Srbije, Srpska radikalna stranka, Socijalistička partija Srbije i Dveri. Kako su naveli okupljeni od kada je Bjelajac direktor, u ovo preduzeće investirano je više od 2 milijarde dinara. Radnici su napravili veliku gužvu u saobraćaju, a 50-ak njih konstantno je zviždalo, pritiskalo sirene i skandiralo, stavljajući tako do znanja da je Bjelajac uradio mnogo za vodovod. Radnici vodovoda predali su u Skupštinu grada inicijativu u kojoj traže da se njihov direktor ponovo imenuje za direktora te firme u statističke podatke o investicijama i radovima vodovoda u proteklom periodu.